gledam i ja. Nikad ne znate šta može nekoga da usreći. Mislite da nekog poznajete, ali istina je da su ljudi komplikovani. Većinu vremena ni sami ne znaju šta hoće. Treba da obratite pažnju. Pa moji roditelji obraćaju pažnju. U stvari, mnogo ljudi obraća pažnju. To sam shvatila kada sam dobila hitnu poruku od Camille. Sofija se seli. Camille! Dobar dan, gospođo. Dobar dan. U kutiji sam, Snežo. Šta se dešava? Camille, da li si to ti? Selimo se. Kombi dolazi večeras u 6. Ali zašto? Nov posao u gradu. Posao je dobar, život u gradu je sjajan. Saobraćaj, brza hrana, taksisti sa stavom. Misli na to dok obavim neke poslove. U redu, Duša? Ne želim da se selim. Hoću da ostanem ovde. Ne možeš da se oceliš. Kako ću da živim bez tebe? Ti, a šta je sa mnom? Jedan dan pokušava da proda sve kuće u gradu, a već sledećeg se zauvek seli. Ne. Ovo ne može da bude stvarno. Šta to radiš? Ako nešto znam o tvojoj majci, to je da za sve ima razlog. I to dobar. Pogledaj, mislim da smo našli odgovor. Balet, samba, ča-ča-ča, foxtrot, tango. Zašto mi majka nije rekla da je igračica? Pa šta kažeš na tvoj raspored? Ponedeljkom balet, utorkom stepovanje, sredom džez, četvrtkom hip-hop, pa nekako i jeste... Bila je odlična. Zašto li je prestala da igra? Izgubila je interesovanje? Imala je interesovanje. Bez motivacije? Moja majka, nemotivisana. Mora da se šališ. Nema partnera? U pravu si, nema partnera. Kako se nalazi partner? Stvarno ne bih znala. Ali znam da nam treba pomoć. Treba mi zvučan naziv za moj novi posao. Šta kažeš na Bela gradnja? O, savršeno je. Da. Ti si Bela i ti gradiš. Ime sve govori. Hoćeš li dalje da budeš srećna sa mnom kad postaneš velika zverka? Jel neko rekao velika zakuska? Ne, to znači da će Bela gradnja ući u krem društva kad je reč o gradnji u gradu. Krem! Pametna kao pčelica što pravi med, a kada pokrene posao, to će biti prosto kao pasulj. Med? Pasulj? Šećeru, molim te, prestani da me porediš sa hranom. Šećeru! Prestani, Ždero, ništa od toga nema u magazinu. Bela gradnja? Bela gradnja. Bum, Bela gradnja, ha? Pa meni se opet otvorio apetić! Primljeno. Šifra naranđasto i žute štrafte. Šifra naranđasto i žute štrafte. Šifra naranđasto i žute štrafte! Šifra naranđasto i žute štrafte! Šta je šifra naranđasto i žute štrafte? Bilo bi bolje da je nešto važno, jer je kombinacija boja užasna. Šifra naranđasto i žute štrafte je kad se najbolja Snežanina drugarica odseljava iz grada. Treba joj pomoć da je zadrži da ne ode. Jesi li to upravo izmislio? Zato što imam neke ispravke. Ovo je jedna od najtežih intervencija i jedna od najvažnijih. Razumete? Gospodine Kan! Tačnije, gospodine Kan. To sam rekla. Ne, rekli ste gospodine Kan. A u stvari je samo gospodine Kan. U redu, gospodine Kan, treba mi olovka. Ali kakva olovka? Naliv pero? Hemijska olovka? Grafitna olovka? Rapidograf? Ne, već posebna olovka, videla sam je jednom kod vas u radnji. Zlatna, lepa, aristokratska. Moja baka je imala takvu. Ona je za mene najvažnija osoba na svetu. Bakina olovka, da znam na koju mislite. Hoću da potpišem ugovor za moj novi posao. Nova olovka, novi život. Jel možete da mi je donesete? Sada sam zauzet. Zauzeti se čime? Ne izgledate zauzeto.
Postoji problem? Nemam sada vremena za ovo. Nema olovke, nema tanga. Morat ćete da dođete kasnije. Dobro. Jedva čekam da odem u grad gde ljudi imaju vremena za olovke koje bude uspomene. I za igru. Naročito za igru. Drugari, imamo 4 sata da završimo operaciju. Nađimo Sofiji i partnera za igru. Nadam se da ste svi spremni za... Nadam se da ste svi... Da, Šmekeru? Šta hoćeš? Pomozite mi! Još malo, Bađo, još samo malo. Napred! Drago mi je što si pitala. Možemo li da je ne zovemo drugačije? Operacija Nađimo Sofiji i partnera za igru je dugačko. Šta predlažeš? Pa, imamo nekoliko ideja. Operacija Hoćemo li da se igramo, Groznica subotnje večeri, Blesevo igranje, igra na kiši, Sačuvaj mi posljednju igru, igraj sa mnom ili... Razumeš, kako već? Dobro, operacija Igraj sa mnom. Da li su svi srećni? Ako nešto ne znaš, pitaj Šmekera. Zato što je Šmeker najbolji! U redu, treba da nađemo Sofiji i partnera za igru. Nekog ko ima sjajne pokrete. Znate li nekog takvog? Hej, šta kažeš na nas? Sa velikim kaputom možemo da prođemo kao ljudi, a imamo sjajne pokrete. Pogledaj! Obratite pažnju, Vračko je izašao na podijum. Izvinite, drugari, mislim da je to neće prevariti. Imam ideju. Najbolju ideju koju sam ikada imao. Bolju čak i od ideje za grljenje sredom. Bolju i od pravljenja društvene igre koliko dobro poznajete Snežu. Bolju čak U redu, koja je tvoja ideja, bebac? Molim vas samo! Gospodin Orlov ima odlične pokrete kad igra, jel tako? Gospodin Orlov, da li si siguran? Sigurno sam siguran. Pa ne znam da je... Šta je najgore što može da se desi? Pa na primjer da pokvasimo delo. Ja sam već ogladneo. Prva stanica na oproštajnom obilasku. Pročitala sam na internetu, ako se oprostim od svega, odlazak će mi biti manje bolan. Internet je uvek u pravu. Doviđenja, školska lampo. Doviđenja, školski podu. Doviđenja, ormarići. Školska vrata, vi ćete mi najviše nedostajati. Kamil? Snežo? Gospodine Orlov? Gospođo, otkud vi ovde subotom? Došli smo da se pozdravimo sa svim stvarima, jer tako kaže internet. O, i vi razgovarate sa internetom? Upravo smo pričale o vama i koliko dobro igrate. Stvarno, jel tako? I kako je igranje sve u životu. Da li se slažeš, mama? Signal od Šmekera, kreni. Nisam sigurna koliko je važno da se pozdraviš sa ormarićem. Evo. A, šta je ovo? Da nije valcer? Pa da, zar ne želiš da zaigraš? Ne, uopšte. Hajde, mama, hajde, gospodine Orlov, igrajte. O, ne hvala. Igrajte! Moje raspoloženje zavisi od ovoga. Gazite me po prstima. Izvinite. Nije Ups, pardon, izvinite. Ups. Pazite na moja stopala. Izvinite, molim vas. Šta se ovo dogodilo? Stvarno se izvinjavam. Dosta mi je popravljanja tvog raspoloženja. Doviđenja, Police! Doviđenja, Olovko! Doviđenja, mirisu znoje u hodnicima. Da li se osjećaš bolje? Dnevnik najgorih događaja u mom životu pod brojem 34.203.
Čoveče, koliko je ovaj čovek bio grozan. On je najgore što se moglo igranju desiti ikada. Zašto je bebac rekao da je dobar? Ali jeste dobar. Video sam ga. Gde? Pogledajte. To je on, gospodin Orlov. To nije gospodin Orlov, već Jimmy J, njegov brat blizanac, voditelj. Šta? Znači sve je izgubljeno. Nije bebac, Jimmy J ima pokrete. On je šik. U njemu je rešenje. Bebac zove Snežu i Kamil, oproštajni obilazak ima novu stanicu televizijski studio. Znači, to nije gospodin Orlov? Ne, već njegov brat blizanac Jimmy J, koji je poznati voditelj. Jimmy J je u show biznisu već dugo. Jel ovo deo oproštajnog obilaska? Ovo je obična prazna pozornica. Na prvi pogled da, ali ako pogledaš još jednom, prelep zalazak sunca. Prelepa dama. I za kraj predivna muzika. Mogu li da zamolim za igru? To je tako slatko. Ovoga puta smo mislili baš na sve. Što sad? O ne, pokvarit će savršen trenutak. Ovo uopšte nismo planirali. Ne. To, idemo onda! Idemo! Sljedeći. Onda, samo tako! Da, ha. Bela gradnja bi trebalo da se zove Bela čekanje. To je sjajno ime, pamtljivo. Radi. Bela, da li si sigurna da si se dovoljno reklamirala? Pa, razgovarala sam sa nekoliko komšija i podelila sam nekoliko podsjetnica. Da vidimo. Vidiš? Da, vidim da si se malo potrudila. Pomoći ćemo ti. Prepusti sve nama. Vidjet ćeš, telefon neće prestajati da zvoni. Šta ćete da uradite? To je iznenađenje. Imaj poverenja u nas. Ne može da bude gore od toga što telefon uopšte ne zvoni. Ali, bez čarolije i bez izuma. Samo obično uporno reklamiranje. Wow, kako uzbudljivo. Još nekoliko mišića. Jesi li završio? Još malo. Da. I tada. Ko je to? Pa to je Bela, očigledno. Od kad je to Bela Mišićava? Ma nemoj, a od kad je ona Da? super štrem? Sklonite se vas dvojica. Šta ti... Ja sam genije. Ne treba mi čarolije jer sam genije za slogane. Sutra, popodne. Savršeno. Sjajno. Dobro. Vidimo se tada. Bela gradnja, halo? Dobar dan, Bela. Da li ste slobodni sutra ujutru? Može sutra ujutru. Poslaću vam adresu. Hvala vam. I vidimo se tada. Drugari, šta god da ste stavili u oglas je briljantno. Ne mogu da verujem koliko me je ljudi već zvalo. Vidiš, rekao sam ti da imaš poverenja u nas. Bili ste u pravu, trebalo je da vam verujem od početka. Bela gradnja, besplatni zamkovi? Da li ste svima rekli da ću da im izgradim besplatan zamak? To je moja ideja. Ja sam majstor, a ne
čarobna vila za zamkove. Pa, kao što si uvek govorila, možeš da budeš šta god poželiš ako se potrudiš. Zdravo, zovem u vezi sa ponudom besplatnih zamkova. Da li možete da mi kažete nešto više o tome? Mama? Žao nam je. Da, nije trebalo da vam preturamo po stvarima. I da te teramo da igraš. Sa gospodinom Orlovom. I njegovim bratom. Znam da ste imale dobru nameru i u pravu ste, trebalo bi opet da igram, ali da bih to mogla treba da nađem sebi partnera, a ta osoba nije ovde. Bojim se da je tako, devojke. Razumem. Želim da budeš srećna. Pa, steći ću nove prijatelje. Biće mi zabavno. Mi ćemo se dopisivati, jel tako, Sneža? Naravno. Mnogo ćeš mi nedostajati. I ti meni. Pozdravi patuljke od mene. Hajde, zvoni! Šta to radite? Sad kada su ispravili oglas, telefon opet ne zvoni. A mogu da probam sa napitkom. Malo hipnoze, ništa preterano. Nisam ja, veruj mi. Da, halo? Hej, Jimmy J ovde. Treba mi bela gradnja. Treba mi jedna popravka u studiju. Mala pomoć. Imao sam nezgodu. Disko nezgodu. Bela gradnja se vratila u posao. Odmah dolazim. Bravo, Bela. Vidiš, a nisam upotrebio čaroliju. Ili možda jesam? Sada kada Kamilo odlazi, treba nam plan B. Da, neko ko može da zameni Kamilu Snežinom srcu. Šta kažeš na Lindi iz škole? Ne dolazi u obzir. Jel se sećaš prošle nove godine? Rekla je da ne voli slatkiše. Ravi! Ravi je dobrica, ali nije za najboljeg prijatelja. Dobro, možda Teddy? Moj meda Teddy, on mi je najbolji drugar. Nastavi da razmišljaš. Zdravo još jednom, gospodine Kan. Vidim da ste još uvek zauzeti. Verujem da ste do sada našli olovku. Da, našao sam olovku za vas. Dobro. Pa pomalo je čudno što vam treba nova olovka da biste potpisali ugovor. Bilo koja olovka je mogla da posluži, zar ne? Moja baka je uvek bila uz mene. Želim da mislim na nju kada sklapam novi ugovor u životu. Kako god bilo, vi ste taj koji ste čudan. Mislim, ko još ne voli igranje. Nikad nisam rekao da ne volim igru. Samo sam rekao da nemam vremena da igram. Samo da znate, ja sam sjajan igrač. Stvarno žao mi, ali ne verujem vam. Ako ste vi da mi ne verujete. Snežo, šta misliš o ovom našem predlogu?
Drugari, veoma lepo s vaše strane, ali mislim da nisam još spremna da zamenim Camille. Hej, ovo je selfie od Camille. Već je stigao? Nemoguće, kombi za selidbe treba da krene tek za pola sata. Operacija Igraj sa mnom je uspela da... Danas sam naučila da vas može iznenaditi šta ljude čini srećnim. Ljudi su puni iznenađenja. Na primer, Sofija. Ko bi rekao da je ona kraljica u igranju? A Camille, trebalo nam je više godina da postanemo prijateljice, a sada ne mogu da živim bez nje. Dobro je što i ne moram. Za Minimax produkcija Studio.